Veliki pozdrav, poštovani gledalci. Stižemo do samog kraja još jedne radne nedelje. Pratite peto ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Vikend je već počeo, naravno za one koji su bili u prvoj smeni. U svakom slučaju i danas pregled u Hronici svega onoga što obeležava ovaj oktobarski dan, prijatan, pravi jesenji. Doduše, falilo je malo sunca. Kažu meteorolozi da nas lepo vreme očekuje u dane vikenda, a što se tiče pregleda događaja koji su obeležili današnji dan, naravno ne smemo da preskočimo sigurno centralnu temu, mada je i gradsko veće već najavilo ono što će obeležavati ovo zasedanje lokalnog parlamenta, to je treći ovogodišnji rebalans budžeta. Budžet grada sada iznosi 2,9 milijardi dinara posle usvojenog rebalansa, čime je povećan za 50% u odnosu na projektovani ovogodišnji budžet. Čućete izveštaj sa današnje sednice, pričamo i o grejanju. Gradonačelnik Pirota danas je posle sednice izjavio da će grejanje sigurno biti, a početak sezone odložen je za 30. oktobar. Čeka se signal iz vrha, a vezan je za sve toplane u Srbiji, a njih je 60-ak. Pored ostalog pričamo i o ZIP centru. Predstavnici ZIP centra bili su, može se reći, na studijskom putovanju u Hrvatskoj i razgovarali sa kolegama iz ove nama susedne zemlje i videli da zaostajemo po novinama i metodama rada. Između ostalog najavit ćemo jesenji sajam zapošljavanja, pričati i o vrtiću, tačnije rekonstrukcije vrtića u opštini Babušnica. Tu su teme iz kulture, teme iz sporta, iz obrazovanja, mnogo razloga da ostanete uz nas. Odbornici Gradske skupštine usvojili rebalans budžeta. Grejanja će sigurno biti, početak grejne sezone odložen za 30. oktobar, izjavio gradonačelnik Pirota. Novi Erasmus projekti za ekonomsku školu. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Na početku današnje hronike govorimo o danas održanoj sednici lokalnog parlamenta. Budžet grada sada iznosi 2,9 milijardi dinara posle usvojenog rebalansa, čime je povećan za 50% u odnosu na projektovani ovogodišnji budžet. O ovoj temi smo pričali prethodnih dana. Na ovu tačku su saglasnost davali i gradski većnici u sredu, ali da pogledamo izveštaj. Sedma sednica Skupštine grada Pirota u ovoj godini trajala je samo 45 minuta, iako je na dnevnom redu između ostalog bio i rebalans budžeta, kao i davanje saglasnosti na odluke nadzornih organa javnih preduzeća Komunalac i Vodovod i kanalizacija za povećanje cena od 6,3, odnosno 7%. Opozicija se nije oglasila, tako da praktično nikakve diskusije nije ni bilo. Zanimljivo i iznenađujuće što znači verovatno da je i ovoga puta da su dobro opredeljena sredstva i da se izašlo u susret svim budžetskim korisnicima, čak i za neke stvari koje su planirane za 2023. godinu. Mislim da je to odlična stvar. Što se tiče, ja sam takođe očekivala diskusiju povodom izmene planova i programa javnih preduzeća, jer tu, kao što naše građanstvo već zna, gradonačelnik je nakon gradskog veća izveštavao o tome da prosto zbog cele energetske krize, ne samo u našem gradu, u Republici Srbiji, već i globalno na svetskom nivou, energetska kriza prosto primorava, znači da se cene koriguju, da se podižu, međutim to povećanje cena komunalnih usluga i cene vode nije takvo i vodilo se računa svakako da to značajno ne optereti budžet građana Pirota. Sa trećim rebalansom u ovoj godini budžet je uvećan za 10,8% i sada iznosi 2 milijarde 909 miliona dinara. Ove godine imamo rebalans od 287 miliona dinara,
pokušali smo da sagledamo da je što je moguće više uradimo u saobraćajnoj infrastrukturi, nadam se da će vreme poslužiti, već su neke javne nabavke raspisane, odvojili smo dosta veliki novac za regulisanje radova na bazenu, ukupno 75 i više miliona dinara, tako da ćemo smanjiti potreban iznos novca za sledeću godinu. Odvojili smo dosta novca za energetsku efikasnost, želimo da zaista smanjimo potrošnju energenata i struje u svim našim budžetskim ustanovama, dakle u vrtiću Lane, u hali Kej ćemo pokušati da zamenimo bojlere za grejanje vodom nekim obnovljivim izvorima, da tako kažem, i koristeći toplanu i koristeći energiju sunca, i tako dalje, i tako dalje. Nismo zaboravili ni socijalu, ni vanprivredu, ni sport, ni medije, ni lečenje dece za koje, nažalost, kažem, imamo potrebe, ali kada ima potrebe moramo da reagujemo i mi kao odgovorna lokalna samouprava. Odbornici su prihvatili predlog gradonačelnika Vasića da se odreknu svojih dnevnica u korist lečenja bolesne dece. I ja sam na gradskom veću predložio da dnevnice većnika, onih koji učestvuju na sednici komisija veća, ali takođe i dnevnice odbornika i onih koji učestvuju na sednicama komisija vezane za skupštinu, da se odreknemo tih dnevnica i takođe uputimo u fond za lečenje. Vrlo mi je drago što su to odbornici prihvatili i još jedan poziv svim ljudima u Pirotu dobre volje da izdvoje deo svog novca, jednu SMS poruku ako treba, ako ne mogu više, da pomognemo deci koje je potrebno za lečenje. Na današnjoj sednici Skupštine grada usvojen je i program energetske efikasnosti grada Pirota za period od 2022. do 2025. godine. Predsednica Skupštine Milena Dimitrijević najavila je za 6. novembar izbore za savete mesnih zajednica. Pozvala je sve građane da se aktivno uključe, da izaberu prave ljude koji će se angažovati kako bi saveti mesnih zajednica funkcionisali što efikasnije. U Pirotu je sve spremno za početak nove grejne sezone, a prema rečima gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, remont postrojenja je uspešno završen, kao i javna nabavka za dopunu gasa. Određena količina ovog energenta dopremljena je u Pirot, imali ste prilike da vidite i to upravo u sredu, negde pred početak same sednice veća, kada smo i razgovarali sa direktorom javnog preduzeća Gradska toplana Bratislavom Ćirićem. Evo priče. Što se tiče grejne sezone, mi smo stvarno spremni za grejnu sezonu, izvršili smo sve potrebne remonte, izvršili javnu nabavku za dopremu gasa, imamo čak i dopremljen jedan trailer za gas, jednostavno čekamo instrukcije jer izgleda da je ova zima zaista neizvesna i dogovor je na nivou i ministarstva i gradskih toplana udruženja da sve toplane u Srbiji počnu grejne probe u istom danu. Možda će u nekim gradovima gde je temperatura niža, kao što je obično u Sjenici, početi ranije. Za sada, hvala Bogu, evo, pogledajte i danas, vremenski uslovi dozvoljavaju da malo odložimo početak grejne sezone. Grejanje će sigurno biti. Za sada je predviđeno negde tamo 27. 28. i 29. oktobra grejne, tople probe, a onda od 30. oktobra da krenemo u punom formatu da grejemo. Ali naravno, ako dani prestojići budu znatno hladniji, pre svega zbog rada škola i vrtića, počet ćemo i ranije. Biznis inkubatori u regionu funkcionišu po sličnom sistemu, a važno je razmjena iskustava i prikazati primjere dobre prakse, kaže za televiziju Pirot zamjenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić, koji je minule nedelje boravio u Hrvatskoj. Predstavnici Pirotskog ZIP centra i zamjenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić posjetili su biznis inkubator u Rijeci u Hrvatskoj. Biznis inkubatori funkcionišu na sličnom principu i gotovo da nema razlike u poslovanju, kaže Colić. Cilj je, dodaje, da se upoznaju sa načinom poslovanja drugih biznis inkubatora, kakva je održivost i saradnja sa stanarima. Ni Srbija ni Pirot ne zaostaju u razvoju start-up centara, ističe Colić. Bili smo zadovoljni onim što smo vidjeli, ali i sa druge strane zaključili da uopšte ne zaostaje niti Srbija sa svojom IT zajednicom, niti Pirotski startup centar. Zapravo razvijamo se na istim principima, mreža saradnika i možda čak i veća. Ono što je nama također veoma važno, u njima vidimo buduće partnere za dalje projekte, povezivanje sa svima na Balkanu je za nas veoma važno, što zbog prekograničnih projekata, zajedničkih projekata, tako i zbog možda povezivanja naših stanara i njihovih poslova.
Na ostrvu Cres u Hrvatskoj održana je i škola participativne demokratije koju je organizovao Savet Evrope. Osim predstavnika iz Srbije prisustvovali su i polaznici iz Severne Makedonije, Crne Gore, Hrvatske, Albanije i sa Kosova. Na treningu koji je održan, polaznici su bili podeljeni u dve grupe, nosioci javne vlasti i predstavnici nevladinog sektora. Razgovarali smo zaista kako možemo uključiti građane u svojim lokalnim zajednicama u donošenje odluka u svim projektima od urbanizma preko politike, socijalne politike, omladinske politike, politike zapošljavanja. Predstavili su nam jedan metod sa alatima koje treba da koristimo. Ja sam te alate doneo ovdje. Zaista mislim da ima korisnih stvari koje mi u Pirotu još uvek možemo, iako je participacija građana poprilično velika, što u kreiranju budžeta, u javnim raspravama, kada su neki planski dokumenti u pitanju ili strategije, mislim da to stvarno možemo uvek da poboljšamo. Prema Colićevim rečima, važno je naći konkretna rešenja, posebno kada je reč o kreiranju lokalnih budžeta i realizaciji projekata koji su važni za zajednicu. Važno je uključiti i pojedince i predstavnike lokalne vlasti da bi se stiglo do zajedničkog cilja, a to je napredak u svim sferama života, kaže Colić. A ono što nas očekuje već naredne nedelje jeste jesenji sajam zapošljavanja. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Pirot organizuje 20. oktobra jesenji sajam koji će biti održan u sali Gazela od 11 do 13 sati. Učešće je potvrdilo 30 poslodavaca. U ponudi je oko 300 slobodnih radnih mesta različitih profila zanimanja. Najveći broj slobodnih mesta poslodavci su oglasili za radnike u tekstilnoj, mašinskoj industriji. U oblasti saobraćaja traže se i ekonomski tehničari, referenti prodaje, životnog osiguranja, diplomirani ekonomisti, elektroinženjeri, građevinski inženjeri, tako da je zaista širok spektar. Ovo nije kompletan spisak onoga što poslodavci nude. Ovo je poziv iz Nacionalne službe da svi nezaposleni koji traže posao dođu na sajam i tamo u neposrednom kontaktu sa poslodavcima dobiju više informacija o mogućnostima kojim se nude i naravno da nađu posao. U nastavku Hronike je jedna interesantna i aktuelna tema kolega iz televizije Seona Plus, naime izgradnje brze pruge Beograd-Niš ubrzo će saobraćaj i vratiti putnike u vozove, kažu stručnjaci. Očekuju da će se potpuno promeniti vid transporta od juga do prestonice, kao što se dogodilo i na relaciji Beograd-Novi Sad. Otkako ta dva grada povezuje brzi sokom. Vozimo se sada i to ako imate sreću od Niša do Beograda, putuje se 5 sati i 20 minuta. Kada ste se poslednji put vozili vozom? Kada? Pre 50 godina možda. Ne pamtim. Jedna od mana je, da kažemo, već koja traje godinama, to je sporost. Mada mislim da je nešto rađeno po tog pitanja. Svoje iskustvo mi je, kažem, pre 50 godina. Tad su bili brži. I to mnogo. Od 2026. godine, za kada je najavljen završetak brze pruge Beograd-Niš, ta slika trebalo bi da se promeni. Mislim da je sad dovoljno jasno na primjeru brze pruge koja funkcioniše između Beograda i Novog Sada, sve benefite koje ta brza pruga pokazala na toj relaciji između Beograda i Niša bi čak trebalo i da ima i više pozitivnih efekata ili udaljenost veća. Značaj za putnike, dobitak, vremenski dobitak i ekonomski efekat za železnicu će biti još mnogo veći na toj pruzi nego što je na ovoj do Novog Sada. Jel kažem, duža je relacija i tu vozovi za veće brzine pokazuju više, imaju veće prednosti nego na kraćim relacijama. Mislim da će sa budućim remontom i upgradeom pruge, nevezano da li će ona ići sa parametrima za 200 na sat ili će biti u projektovanim parametrima do 120 i 160, u svakom slučaju vreme putovanja će biti značajno kraće i što je najvažnije, vrlo blisko ovom kojima drumski saobraćaj iz Beograda do Niša dođe. Brza pruga doneće i ekonomski boljitak, objašnjavaju stručnjaci. Svaka investicija donosi poslove i našim firmama, bez obzira ko je nosilac posla. Ja bih bio srećan da sve domaće firme budu upošljene. Dodata vrednost za Niš će biti upošljavanje građevinske operative, ali ne samo građevinske operative, nego svega onoga što je potrebno da bi se jedan projekat uspešno realizovao.
Ukoliko imate, znači, recimo, brzu prugu iz Paraćina do Niša možete da stignete za 20 minuta ili obratno, to će inostranim investitorima koji dolaze u Srbiju i koji već znamo da imaju problema sa, recimo, radnom snagom, omogućiti da jedan širi region mogu da zahvate. Pored svega, brza pruga bi trebalo da železničkom saobraćaju donese ono najbitnije, povratak putnika, jer su se i ljudi izgleda zaželeli vožnje vozom. Nisam imao priliku za tu vrstu destinacije vozom, mada, dobro pitanje, ovih dana možda bi mogao to i da organizujem neku kraću relaciju. U nastavku slede teme iz obrazovanja i negde centralna tema ovog, ili da kažemo, opširnija priča o obrazovanju, ovoga puta što se tiče ekonomske škole, je vezana za program Erasmus Plus. Naime, ova škola učestvovala do sada u tri Erasmus Plus projekta, očekuje ih još nekoliko, u najskorije vreme još dva, a na početku nove školske godine dobili su i novu opremu za rad, razlog više od ovog prepodneva. Koleginica Marija Savić razgovara sa direktorom ekonomske škole. Školska godina je počela 1. septembra, sada ste se već uhodali. Kako se sve odvija? Uskoro počinje i praksa za određene smerove. Da, školska godina je počela naravno na vreme. Lepo je to što se nastava odvija neposredno. Dobili smo uputstvo još uoči 1. septembra da se kreće neposredno. I dan danas se javi po neki sporadični slučaj, to su već više prehlade, tako da nema ometanja u nastavi, nastava se odvija normalno. To ste lepo rekli. Da najzad nakon dve godine krećemo sa praktičnom nastavom, što je izuzetno bitno da deca osete atmosferu u samom preduzeću, u samoj ugostiteljskoj radnji. To je dve godine rađeno online, snalazili smo se što u našoj radionici dole, što po kabinetima. Kaže, najzad krećemo. Ja sam ovih dana potpisao 100 ugovora sa poslodavcima, socijalnim partnerima. Iskoristit ću ovu priliku da se svima njima zahvalim, jer znam da u mnogim gradovima postoji problem da poslodavci neće da prime decu. Još jednom hvala svim poslodavcima, svim partnerima sa kojima sarađujemo, tako da će naša deca biti i ugostiteljske radnje, odnosno tamo imati praksu, i osiguravajuća društva, kod banaka je to malo problematično, ali to je razumljivo, i računovodstvene agencije, i preduzeće privatna, tako da, kažem, 100 ugovora je potpisano, nije bilo nikakvih problema i krećemo sa praksom najzad. Da, praksa je dragocena za učenike. Ekonomska škola započela novu školsku godinu sa novim smerovima, turistički i finansijsko-računovodstveni tehničar. Kako se sada sve to izgleda i pokazalo se da je opravdano i tekako uvođenje ovakvih novih smerova? Prati se li tako i potrebe od tržišta rada i privrede? Naravno, mi kada pravimo plan upisa, pratimo potrebe tržišta rada, pratimo zahteve roditelja i učenika, lokalne samouprave i prirodnih subjekata u gradu. I uveli smo ta dva nova profila, turistički tehničar i finansijsko-računovodstveni tehničar, i u pravu ste, to je bio pun pogodak. To smo videli još prilikom upisa, a sada prošle već skoro mesec i po dana, mogu da to potvrdim. Izuzetno dobri smerovi, dobra deca, dobro se radi, mi smo imali anketu sa učenicima, oni su zadovoljni, tako da kažem pun pogodak. I mi već sad razmišljamo za, pošto već decembar je blizu, kada se već pravi nacrt novog plana upisa, imamo ideju za još jednim novim obrazovnim profilom. To je bio ugostiteljsko-hotelijerski tehničar, tako da pratimo potrebe, nažalost, deca je sve manje u Pirotu i u opštini i u okrugu. Mi smo ove godine na upisu prošli dosta bolje nego prošle godine, tako da smo zadovoljni. Učenici imaju to zadovoljstvo da radi u novim kabinetima koji su i opremljeni, sada je dobijena i nova oprema kroz nekoliko donacija, eto poslednja i pre nekoliko dana. Da, hvala na pitanju, da vam iskoristim priliku da se zahvalim. Najprej smo dobili, što je većina škola dobila, par računara za administraciju, što mnogo nama znači. Nakon toga smo dobili 8 laptop računara i 8 projektora sa pratećom opremom, što će takođe omogućiti mnogo bolje uslove za rad. Iskoristio bih priliku da se zahvalim Tiger Tiresu, donacija samo što nije stigla. Mi smo se obratili, daju nam 15 laptopa, tako da ćemo opremiti još jedan kabinet, i to će biti kabinet za hotelijersko, za turističkog tehničara, ali za hotelijersko i agencijsko poslovanje. Peti kabinet, jer je sve više predmeta koji zahtevaju rad na računaru. Krenuli smo nekada davno sa jednim kabinetom, sad imamo 4 i to je malo. Tako da još jednom hvala Tiger Tiresu na toj donaciji. Znači, još jedan kabinet će biti opremljen računarima, brzim, jakim, ja se ne razumem mnogo.
I nešto što je najnovije, a desit će se sutra, da Unicredit banka seli svoje prostorije filijalu Pirotu u druge i kompletan nameštaj, a mi imamo profil službenika u pokrovstvu i osiguranju, ćemo iskoristiti da opremimo još dva kabineta. Ustoji da i pratit će oprema, računari, klime i tako dalje. Tako da još jednom hvala i ministarstvu, i ministarstvima, i lokalnim upravi, i Unicredit banci, i Tigar Tiresu. Odlični uslovi za rad u birovu, to je ono po čemu je specifična ova škola. Ono što je takođe novo, to je učešće u Erasmus Plus projektu i još jednom ekonomska škola u jednom ovakvom velikom projektu, pa da kažemo nešto o tome. Da, ja bih samo diskreciju, ako neko zna kako se radi u birovu, to ste vi, tako da se trudimo da to pratimo, znam da je to učenicima interesantno i izuzetno i vredno za njihovo školovanje. Erasmus, mi smo izuzetno aktivni u tom, izuzetno aktivni smo na tom polju. To je program Evropske unije Erasmus Plus, gde je naša škola prepoznata na mapi Evropske unije, gde to ministarstvo izuzetno ceni. Mi smo već imali tri projekta i sva smo tri realizovali uspešno. Jedno smo bili nosioci, u dva smo bili partneri. I sada je nešto ispalo nenadano da ovaj ponedeljak kreće novi projekat, kažem, to je bukvalna informacija od pre dva dana, gde ću ja biti učesnik tog projekta. Projekat je dobila organizacija sa Malte. Učesnici projekta su organizacije iz Malte, sa Malte, Turske, Irske, Italije, i neko sam zaboravio, i naravno, i tu je bila Ukrajina i Rusija, ali zbog situacije sa Rusijom, oni su, nisu mogli njih da pozovu, i tako smo mi upali iz Srbije, idu dva predstavnika iz Pirota, to sam ja i predstavnik Mlekarske škole i dva iz Vrnjačke banje. To je projekat za mlade, naziv projekta je Raznoliko društvo. Na Malti, grad Gaza, tako. To je to. I to će biti četvrti projekat. U međuvremenu smo predali još dva projekta i čekamo da vidimo da li će ta aplikacija proći. Velika čast za ekonomsku školu i eto prilike da se razmene znanje, iskustva i da se potom to primeni i u samom radu. Da, to je izuzetno bitno, mnogo, znači ja i deca kada se vrate sa tog razvoja projekta, ona su oduševljena, bili smo po prvi put 2017. godine, deci dan danas imaju kontakt i sa tim poslodacima tamo u tom gradu gde su bili i sa učenicima kod koji su spavali i družili se, tako da mnogo, mnogo, znači znam kada se vrate koje je to oduševljenje. Pretpostavljam da je mnogo projekata u planu za ovu radnu godinu, ali da ne otkrivamo mnogo sada na početku. Nećemo, ali ja imam jednu ekskluzivu, ako mogu. Naravno. To je informacija od pre pola sata, nema ni pola sata. Ekonomska škola Pirot je zajedno sa Mlekarskom školom aplicirala za akreditaciju u programu Erasmus Plus i pred, eto kažem, nema ni pola sata, sad dobio informaciju da je akreditacija prošla, što znači da će narednih 5 godina učenici naše škole i profesori naše škole ići na stručno usavršavanje na Maltu. Tako da to je nešto, još ne znam, moji kolege i kolegice, kad informacija stigla malo pre na mail. Dakle, imat ćemo još prilike da pričamo o tome. Da, ovo je sam uvod, znači bit će puno priče i eto kad se vratim ja sa tog projekta, a i naravno u vezi te akreditacije. Hvala vam najlepše na ovim ekskluzivnim informacijama i na razgovoru. Čuli ste, poštovani gledalci, ekonomska škola realizuje važne, vredne projekte i učestvuje i ove godine u Erasmus Plus projektu. U narednim minutima govorimo o aktuelnostima u opštini Babušnica. Pratili smo i prethodnih meseci, tačnije prethodnih godina, sve ono što je urađeno u predškolskoj ustanovi Dečija radost u Babušnici. Nastavlja se rekonstrukcija. Ukupna vrednost najaktuelnijeg projekta je 232.265 evra, učešće opštine Babušnici oko 53.000, a izvođači radova su firme Monti Inženjering d.o.o. iz Babušnici i Toplota iz Pirota, koje su izabrane na sprovedenom postupku javne nabavke. Ohrabruje podatak o povećanju broja mališana koji pohađaju predškolsku ustanovu Dečija radost u Babušnici poslednjih godina. Moram da napomenem da je posle 40 godina otvorena jaslena grupa od prošle godine u ustanovi i do pre dve godine je bilo 5 grupa u vrtiću, sada već ima 8 grupa u našem vrtiću. U poslednje dve godine radi se rekonstrukcija zgrade ove jedine predškolske ustanove na teritoriji ove opštine. U to je do sada uloženo oko 500.000 evra. Urađena je energetska efikasnost objekta, zamena krova,
U okviru tog projekta smo dobili mini autobus za prevoz dece, u pitanju projekat Norveška za vas. Nakon toga je Ministarstvo pravde odobrilo sredstva opštine Babušnica i uz naše učešće kompletno je urađeno dvorište u objektu i izrađeno je jedno potpuno novo dečje igralište i zamena ograde. Sve to uz pomoć donatora i učešća lokalne samouprave. Taj model za realizovanje radova primenjen je i u završnoj fazi rekonstrukcije, koja je u toku, projektom koji lokalna samouprava realizuje uz podršku programa EUPRO+. Radi se kompletno uređenje, zamena poda, plafona, krečenje i kompletno nova oprema u dečijem vrtiću. Taj vrtić će preći na ekološko grejanje na pelet, tako da i to nešto što je doprinelo odobrenju ovog projekta. Uz to, vodilo se računa i o ranjivim grupima i kroz ovaj projekat je predviđena izgradnja senzorne sobe koja će posebno doprineti razvoj dece sa invaliditetom koje takođe pohađaju ovu predškolsku ustanovu. Kostićeva dodaje da imaju odličnu saradnju sa opštinom Babušnica sa kojom je do sada realizovano 15 projekata u različitim oblastima ukupne vrednosti oko 680.000 evra. A danas je završena realizacija projekta pod nazivom Veština komunikacije koju Narodna biblioteka realizuje pod pokroviteljstvom grada. Održana je radionica u kojoj su učestvovali učenici tehničke i ekonomske škole. Radionicu je vodila Emina Daskalović, psihoterapeut pod supervizijom Centra za geštalt psihoterapiju, edukaciju um i telo iz Niša. U organizaciji projekta učestvovali su i Aleksandar Vidanović iz udruženja GEA, profesor dr. Jelena Stamenović i dr. Snežana Stavrić. A Stamenović je po završetku radionice rekla da ovaj projekat obučava mlade ljude komunikacijskim veštinama koje inače nisu obuhvaćene formalnim obrazovanjem, uči ih da se osnaže, da osnaže sebe, brane svoja prava, ne ugrožavaju tuđa i da budu svesni svojih osjećanja. Dobra komunikacija je srž dobrih međuljudskih odnosa, istaknuto je na radionici. U nastavku pričamo o tome kako je Pirot obeležio dan Evropske baštine. Mi vole nedelje imali smo nekoliko interesantnih priča iz muzeja Ponišavlja da pogledamo. Obeležen dan Evropske baštine i u Pirotu. Ovoj manifestaciji se ove godine priključio Muzej Ponišavlja. Đaci iz osnovne škole Vuk Karadžić su zajedno sa svojim profesorom Milošem Petrovićem na slikovit način izveli priredbu inspirisanu pripovetkama Ćire Rančića. Njihov nastup u kući Malog Riste je još jedno podsjećanje na našu prošlost. Video sam neke stare stvari koje su se prekoristile i škole kako su izgledale i sveske i isto da vidim muzej. Video sam kako su pre izgledale škole i došao sam da vidim muzej. Ovde sam video kako su škole izgledale pre, video sam reljef i video sam stare pegle, video sam... Da li ti ovde zanimljivo? Jeste. I želim da upoznam stare stvari. Prosvetni radnici imaju veliki uticaj na to koliko će deca biti zainteresovana za istraživanje kulturnog nasleđa, kaže profesor srpskog jezika i književnosti Miloš Petrović. Očuvanje kulturnog nasleđa Evrope i mi smo u skladu sa tim organizovali ovu kratku priredbu, jer kulturno nasleđe nisu samo zdanja i nešto materijalno, kulturno nasleđe su i ljudi i njihova dela koja su za njih ostala. Naime, odlučili smo se da ove godine to budu lokalni autori i gospodin Ćira Rančić kao jedan od naših poznatijih, koji u svojim pripovetkama ovekovečio mnoge ličnosti iz života Pirota, starog Pirota, Pirota u doba Turaka. Deca su zajedno sa mnom uradila dramatizaciju pripovetke Hećim Tane, jer je Hećim Tane jedan jako interesantan lik, sin popa Krste, i jednostavno na taj način smo oživeli ove likove i mi, radići ovu dramatizaciju i zahvaljujući takođe muzeju i upravi muzeja, to može da se izvede ovde u nekom autentičnom okruženju. Ova tradicionalna manifestacija se u Srbiji održava od 2002. godine i predstavlja praznik kulture i turizma. U nastavku sportske teme, naravno na pragu još jednog vikenda, najava svega onoga što vas očekuje
u danima pred nama, sutra negde dva velika događaja što se sporta tiče. U 10. kolu Srpske ligi Istok Radnički dočekuje ekipu Timoka iz Zaječara. Gosti ove sezone igraju praktično sa kadetskom ekipom, tako da su Beli apsolutni favoriti da ostvare 10. uzastopnu pobedu u sezoni. Protiv Timoka iz Zaječara Pirotski Radnički je apsolutni favorit za pobedu. Ona krilatica da je najteže dobiti unapred dobijene utakmice ipak važi. Beli neće poceniti rivala. Niti smo mi toliko moćni, niti su oni toliko slabi da možemo da sa sigurnošću kažemo da ćemo svakog pobediti. Bez normalno nekog utroška energije i znanja i svega što realno posjeduju. Tako da očekujem da momci budu na istom nivou kao što su bili do sada, ako tako bude, onda će rezultat da dođe. Svaki protivnik u ovom rangu zaslužuje respekt, tako i Timok, jedna mlada ekipa koja hoće da se nadigrava, koja nema šta da izgubi ovde, znači moramo da obratimo pažnju na njihove tranzicije, na tu neku brzinu iz oduzete lopte. Tako da kažem još jednom, sve je do nas. Ako budemo mi na nekom nivou našem, bit će sigurno još jedna pobjeda. U tim se posle izdržane kazne vraćaju Risto, Vadžibaba i Đurović, koji ističe da Zaječarci nemaju šta da izgube, ali da i Beli imaju svoj motiv, jer su ih mnogi na početku sezone podcenili. Što se tiče motiva, mogu reći da imamo osjećaj da smo malo podcenjeni i da nisu očekivali od nas da igramo ovako dobro i da budemo prvi. I to je neki naš motiv iz slučajnice koji mi imamo i idemo utakmicu po utakmicu i spremamo se i radimo ozbiljno. Što se tiče Timoka, imali su, kaže šef, prošlo kolo, taj rezultat 5-0 možda i nije baš slika te utakmice i ako izađemo jako i spremno kao i svaku utakmicu, mislim da je pobeda očekivana. Subota je pomalo čudan termin za Piroćance, ali Petrović poziva navijače da dođu što većem broju i uživaju u lepom futbalu i 10. uzastopnoj pobedi Radničkog. Pozvali bi sve Piroćance da dođu, nam i te kako znači podrška, s obzirom da imamo odlične rezultate, da igramo lepo i što kažem, nadamo se da će da nastavimo taj niz lepih igara, bez obzira što je termin pomeren za subotu. Nećete poceniti rivala? Pa normalno, mislim, svaki rival je za respekt, s obzirom da, eto, imali su taj težak poraz prethodnog kola, kao što su šef i Filip rekli, sigurno će sad doći da probaju da se iskupe za taj poraz, međutim, to nama ništa ne treba da predstavlja neki problem, igramo na našem stadionu, na našem terenu i uz neki dobar pristup i neki dogovor iz slačionice, nadamo se pozitivnom rezultatu. Utakmica Radnički Timok Zaječar igra se sutro 14:30 na gradskom stadionu uz direktan prenos na televiziji Pirot. Za razliku od Radničkog, zonaši ovog vikenda gostuju. U 10. kolu zone Istok oba pirotska kluba igraju van Pirota. Lider prvenstva Tanas Korajić u nedelju od 14:30 igra u Beloj Palanci sa ekipom Rajko Mitić, dok Jedinstvo u istom terminu igra u Negotinu sa ekipom Hajduk. I košarkaši sutra igraju na domaćem terenu. Ovog vikenda na programu su susreti drugog kola druge muške košarkaške lige. U derbiju kola košarkaški klub Pirot dočekuje na svom terenu jednog od glavnih kandidata za najviši plasman, ekipu Borci Zemuna. Gosti u svojim redovima imaju 3 iskusne internacionalca, ali naš mladi reprezentativac Stepanović i trener Milovanović veruju da uz podršku sa tribina mogu da savladaju odličnog rivala. Susret u Halike igra se u subotu i počinje u 18 sati. Znači, posle Radničkog, pravac Hala Kej i to je dobra prilika negde da se bodre naši momci, jer će im to sa sigurnošću mnogo značiti. I u nedelju još jedna lepa utakmica u Hali Kej. Ovog vikenda počinje takmičenje za košarkašice u prvoj ženskoj regionalnoj ligi, grupa B, Jug. U prvom kolu senjorke gimnazijalac Tigra dočekuje ekipu Palanka 2021 iz Smederevske Palanke. Utakmica se igra na domaćem terenu, kao što sam rekla, u Hali Kej u nedelju sa početkom u 15 sati. I ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike. Lep sportski vikend, bogat sportski vikend. Naravno, bit ćemo tu da sve to zabeležimo.
A mi se ponovo vidimo u ponedeljak u istom terminu, novim vestima, novim presekom svega onoga što obeležava dane za nama, a to će ovoga puta biti vikend i odličan šlagvord za novo izdanje emisije Sportsko srce. Uživajte u vremenu, tako kažu meteorolozi, da će biti lepo. Prijatno.